Ovogodišnju sezonu obeležile su dva sušna perioda. Proizvođače je posebno zabrinula sušu u julu kada je kukuruz bio u kritičnoj fazi cvetanja i oprašivanja. Istaknuto je na ovogodišnjem tradicionalnom okupljanju proizvođača na danima polja kukuruza. Jer ovde je primenjena puna agrotehnika da bi sve ovo bilo kako, kako valja. Pre svega uneto je na vreme a, velika količina MPK djubriva i pored do 500 kg i pored a, cene djubriva ali vidite imat ćemo i visok prinos kukuruza ovde. Poslednjih godina i sa promenom klime i klimatskih faktora menja se i sortiment sortimen hibrida. Imamo bogatstvo i semenskih kuća i selekcije da tako kažem, ovi ovaj, ovaj genotipi sigurno otporni u odnosu na ranije genotipova. To se vidi na, po samim biljkama da imaju genotpornosti na sušu, a to je znači da nisu odbacili deo istne mase i da evo, se vide i dan danas kada su, tako reći, u punom u tehnološkoj zrelosti da imaju istnu masu i da se razlikuju potpunosti hibrid od, od hibrida. Vidanović očekuje da prinos bude oko desetak tona po hektaru. Trenutno na parceli ima e, tri hibrida, svi su iz FAO grupe 600, e, P0865 iz projekta Južne Srbije. Ove, to smo napravili namerno zbog toga za jug Srbije, Ove, kako da kažem, jer uglavnom su svi naši proizvodjači ovde sa ovog dela terena pričali kako je pionir skup, kako ne mogu ljudi da dođu do pionira, cena im je bila u maloprodaji 4200 dinara, tako da izuzetno dobar hibrid, brzo ispuštanje vlage, dugo zadržavanje zelenem boje, kao što možemo i da vidimo iza nas. Ovaj Sledeći je hibrid iz novije generacije, FAO grupa 620-50943, izuzetan hibrid po pitanju berbe u klipu i naravno silaže jer ima izuzetno dobru zelenu masu, tanko stablo, velik je radman zrna i samim tim znači, dobar je po pitanju spremanja silaže. Novi hibrid P0900, takođe iz novije grupe hibrida kod nas u Pioniru, V grupa 620, izuzetno dobar za berbu u zrnu i za u klipu. Na ogledu su ove sezone zasijani hibridi tri semenske kuće. U odnosu na godinu koja je bila ispred nas i i za nas. Imali smo malo sreće što je posle pala dobra kiša i kukuruzi hibridi su se povratili, tako da u suštini nije loše. Uprkos nestabilnim vremenskim uslovima, predstavnici semenskih kuće i poljoprivredni stručnjaci očekuju dobar i kvalitetan prinos kukuruza.